Čeljak dobro zna gde se zmija udara, u glavu. A ovaj zmijarnik Vučićev, ove će zmice da se razbeže, a mi će da idemo, Boga mi, na glavu. Jer više nemamo s kim, nemamo, pregovora više nema, razgovora nema. Oni prvo ne shvataju mentalitet seljaka. Mi kad se odlučimo, teško se odlučujemo za nešto, ali kad se odlučimo, mi ne vidimo više ništa ispred sebe, vidimo samo cilj onaj zadati. Jer ako rešimo neku od loše njive da je obradimo, ako to traje satima duže nego normalna, mi smo uporni ispred oglavi, mi će to da isteramo. Još uvek poklopac igra na loncu, proključalo je. Ali došlo je do usijanja, mislim da je jako blizu ta tačka gde će da ovo i apelujem na ljude da budu malo suzdržani i da se umrežavamo, da se organizujemo i da razgovaramo na tu temu, jer niko nema želju da dođe do neke nemile situacije što bi nekom odgovaralo da nas predstavi kao neke, ne znam već kako, divljake. Ne, vi ste ti oni koji brane zakon ovde. Ne samo zakon, državu. Mi smo, ljudi, mora da shvatimo, mi smo vlasnici države. Tamo piše, u katastru, tamo piše, vlasnik 1/1, Milošević, Milan, Aleksandar, Glišić, ili ako je stan. Mi plaćamo porez na svoju zemlju, a vlasnici smo 1/1. Znači, dosta je bilo više pljačke i življavanja i ponižavanja. Svi smo u istom problemu. Neodrživo je uzrok vlast. Žao mi je, ali ovog trenutka je to Aleksandar Vučić, uzrok svih naših problema. Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija debate u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi prvi put u goste su došli pravi srpski domaćini, ljudi potomci onih pravih naših srpskih divova, što bi ja nazvao, koji su stvarali ne samo srpsku državu, nego naše srpsko društvo. S nama su u studiju Aleksandar Glišić, sela Šume kod Topole. Pomoz Bog, Aleksandre. Bog vam pomogao. I gospodin Milan Milošević iz sela Viševac kod Rače. Pomoz Bog. Bog vam pomogao, vama i vašim gledalcima. Ovi naši srpski domaćini su inače iz pokreta poljoprivrednika Srbije. I sad, ako mi dozvoliš, Milene, teo bi nešto sa Aleksandrom da počnem. Evo, tu su paradajz i jabuka. Evo, kilogram jabuke sam platio u Beogradu oko 150 dinara, a mislim 5 ili 6 jabuke idu u kilogram, ajde neka idu i 7, ali oko 25 dinara neka je, tu je otprilike jedna jabuku. Paradajz sam platio 350 dinara, znam da je bilo 5 paradajza u tih kilograma, ako me ne je prevario ovaj na kantar, bio je prekupac, nije bio seljak, znači oko 70 dinara sam platio paradajz. Zašto mi tako skupo prodajete paradajz i jabuku? Koliko vas košta je? Pa ajmo ovako, pošto sam ja voćar, da krenemo prvo od jabuke, što kaže s leva na desno da krenemo. A vidite ovako, seljaci, proizvođači, jabuku prodaju po mizernim cenama. Trenutno neka otkupna cena je oko 35 do 40 dinara. Ona 3 do 5 puta jeftinije nego što je. Tako je, tako je. Seljaci više nemaju interesa da proizvode jabuku u zemlji Srbije. Neverovatna stvar da smo mi imali tako veliki potencijal tog jabučastog voća, da je to bilo jedan od glavnih naših izvoznih artikala poljoprivrede, da smo mi dospeli da mi više nemamo interes da proizvodimo ni za naše građane, a kamoli za izvoz tu jabuku. Što se tiče te jabuke, ona proizvođače košta negde oko 30 eurocenti ili da ne kažem 35 dinara koliko ju prode 1 kilogram. S tim što su na našim pijacama u hipermarketima marže i do 1000%. Ne do 100, već do 1000. 10 puta na 1 dinar,
10 dinara zarađuje. Tako je, pogotovo na nekim klupskim sortama koje su sada in, da kažem tako, aktuelne. To su sorte tipa Pink Lady-a. Znači, one se od proizvođača kupuju od 35 do 40 dinara, a recimo u Lidlu, evo skoro sam video 4 jabuke zapakovane ili pola kilograma, košta 220 dinara. To je malo više od 1000%. Izvinite, ali za nije taj Lidl došao lično Aleksandar Vučić, kao predsjednik Srbije, da nas ubeđuje da ću ja kao potrošač imati velike koristi od tog Lidla i da ću da kupuje M kvalitetnu, M jeftiniju hranu. Me zanima, prvo, je li Lidl uzima od vas jabuku? Apsolutno ne. To je mahom uvozna roba. Roba sumljivog porekla. Vlada sa gospodinom Vučićem, oni su nam sve doveli te hipermarkete strane, pričali nam o blagostanju, a u stvari šta smo dobili? Dobili smo ništa. Šta je to ništa? Ništa je to da mi jedemo hranu koja je bufluk. Mi našu jabuku, koja je, da ne kažem, 10 puta bolja i kvalitetnija u svakom smislu, i u organoleptičkom, i u izgledu, i u ukusu, i u zdravstvenom uopšte stanju, je mnogo, mnogo bolja od te jabuke uvozne, koja je sumljivo kvaliteta, znači lošijeg ukusa i lošijeg izgleda, koja se prodaje po desetostruko višoj ceni nego naša domaća. Znači, mi uopšte više ne znamo šta jedemo. Mi jedemo otpad nečiji. Ta jabuka koja stiže u te markete, ona dolazi ovdje kao vanklasna jabuka ili jabuka verovatno sa ostatkom pesticida koju će naši građani da pojedu. E sad, kad imamo takvu situaciju u selu i sve ostalo, a da li će ostati seljaka u selu koji se bave proizvodnjom, Milane? Pa bojim se da teško, s obzirom da je trenutna situacija jako neodrživa i da inputi iz dana u dan su sve veći. Koji su najveći inputi, ili možete da kažete šta je to ono konkretno što vas... Pa konkretno je, recimo, veštačko đubrivo, seme, nafta, hemija, sve su to nesrazmjerno, cene su otišle u nebo što se toga tiče, a naši proizvodi su zabeležili, recimo, u prošloj sezoni ogroman pad cene, koje su i sada na snazi i koje su neodržive. Mi poslujemo bukvalno trenutno sa minusom. Ajde, možete konkretno na vašem primjeru, sa vašim nekim proizvodom, da bi znali građani koliki su ti ulazi, koliki su izlazi i eto. Evo konkretno, što je recimo, evo konkretno mogu da kažem za pšenicu. Recimo, hektar pšenice da obradimo i da primijenimo sve agrotehničke mere, negde oko do 120.000 dinara po hektaru nas košta. Poljoprivrednike. A taj hektar, s obzirom da u Šumadiji centralnoj klasa zemlje je peta, šesta i sedma klasa, bez obzira na punu agrotehničku meru, prinos ne može da bude više od 4 do 6 tone u zavisnosti od vremenskih uslova i padavina. Matematika je prosta, znači ako je prosek 5 tone, što je nemoguće, puta 19 dinara koje je bila prošle sezone i koja je još uvek na snazi, koliko je to? Nema ni 100.000. 95.000 dinara. Tako je, a uložili smo 120. Znači, matematika je prosta. Zarade nema. Mi smo poslovali sa ogromnim gubicima prošle sezone. Ja, recimo, radim nekih stotinak hektara i imao sam ogroman minus. Od 200 do 500 eura po hektaru minus. Vidite, Milane, ko vas hrani u robovlasništvu i makar robovlasnik robove te hranio? Pa, ne znam kako da vam objasnim. I kako, mi recimo, jednostavno, ja ne bi sad znao da zatvorim finansijsku konstrukciju i da objasnim kako mi preživljavamo. Znači, ovo je nemoguća misija. Dovijamo se, radimo 100 poslova. Radim i svinjarstvo, čarstvom se bavim i ovčarstvom, i 100 hektara obrađujem, radim... Znači, ne znam više, presipanje je supljeg u praznog, ali minus je evidentan. Mnogo će se pitati, a zašto to uopšte onda radite ako vam ne donosi pare? Zar ne može se napraviti takva konstrukcija da vi od svog rada živite? Ja, na primjer, u novinarstvu kad vidim da nešto ne ide i od toga ne mogu, pa moram da se preorientišem na neku drugu stvar. Pa slušajte ovako, bilo je godina gde su bile pristojne zarade. Znači, može se od toga pristojno živi.
Ali ovde je problem, da ne kažem, politika. Ovde je pogrešna agrarna politika se vodi. Uvoz, izvoz, mi možda da proizvedemo bilo šta. Drugo, ja dolazim iz takve sredine gde smo mi vaspitani, gde smo od deteta, odrasli smo na selu. Mi smo vezani, mi volimo tu zemlju. Mi ne bi podneli, ja recimo, moj otac koji ima 74 godina, on ne bi podneo da ja ostavim, da ne obrađem tu našu zemlju, za koju je se deda mučio, trpio, gladan, odvajao od usta da bi je kupio. Znači, tako smo vaspitani tradicionalno i ja njih razumem, osjećam to. Osjećam tu njihovu muku što su nam stvorili. Osjećam muku dedinih dva strica koji se nisu vratili sa Solunskog fronta. Oni su nam stvorili ovu zemlju i ovu državu. Mi samo treba da se potrudimo, da se dobro organizujemo i sa potrošačima i sa proizvođačima, da se ujedinimo i da se izborimo, jer bez borbe, nažalost, ništa nije moglo da se dobije, da se osvoji, da se izborimo za bolje uslove života, jer samim tim, ako se izborimo za nas, proizvođače hrane, izborit će se i potrošači sami za sebe. E sada, Aleksandre, mogu nešto da vas pitam? Ja sam svojevremeno pre neke godine dve gledao emisiju Jug Italije. Ljudi su najsiromašniji deo Italije, tamo Apulija. Oni prave kozi sir isto i su ih tako pljačkali, veliki nakupci dođu, uzmu im robu, ljudi bukvalno su gladovali. I onda su se oni organizovali u neke svoje seoske zadruge, ali tako da su oni jurili sami, počeli da uče internet, niko ih, ba su pričali, ovi neki su bili polupismeni, nisu kama, mobilni telefon. I sad su uspeli da njihov sir, na primjer čak i u Londonu ide u restoranu, ali su i organizovali su se, tako da celokupno od transporta, od proizvodnje, čak su i oni sami jurili, da li poljoprivredni proizvođači, da li njihova deca, da li njihova rod, ali ono što je bitno, krvi. Oni su imali taj uslov, ne može niko da bude van ko nije rod sa nekim. Sad, da li može, ne mora tako krv da bude, ali nešto tako da se organizuju seljaci. Evo, ja bi prvi kupio od vas pre jabuke, od vas bi prekupio pšenicu ako bi mi trebalo žito ili šta, da znam na internetu, pa da, ali treba je dovesti do mene ili negde. Zato vas se pitam da li je to moguće. Ajmo ovako, prvo da krenemo redom. Što se tiče prvo strukovnih tih stvari, mi smo dovoljno edukovani, obrazovani, nije više kao nekad. Mi nismo seljaci kao što nas predstavlja Radoš Bajić u svojim serijama. Odmah mi moramo to da se ogradimo od toga. Mi, što se tiče novih tehnologija, novih znanja, mi smo jako upućeni u to. Što ja imam običaj da kažemo i mi seljaci se kupamo. Ali hoću... Ovdje se ne kupaju. Ali hoću... Ajde sad da pređem na suštinu stvari. Nikome u interesu nije slobodan i jak seljak, zemljoradnik. To je još samo u našoj zemlji slobodno. To se još samo slobodno može da radi i da govori. Da više ne služi za ratovanje, pošto sad više nemamo nekih ratova. Znači, sad seljak je slobodan, ali je sada cilj da se taj seljak zatvori u jedan tor, kao ovca. Zašto država ima interes? Ova vlada naša, ona ima za cilj da nas zatvori u tor. Kad god mi pokušamo neku organizaciju, što se sada naveli malo pre u Italiji, da se mi organizujemo, da se ukomunimo, da se ukrupnimo, oni pošalju nekog svog emisera koji razbije taj naš balon, izduva taj balon, kako bih rekao. Na koji način? Pa na niz načina. Znači, prvo se ubace njihovi ljudi u organizacije i te organizacije mora da propadnu. I ovu našu organizaciju koju smo mi napravili, Pokret poljoprivrednika Srbije, su ubacivali ljude. S tim što smo mi to prepoznali, pa smo se odmah automatski ogradili od njih, jednostavno nismo im dali prostora da mogu da nas rasture. Mada je i dalje cilj da se mi rasturimo. Jer mi za cilj, zašto je nastao opšte Pokret poljoprivrednika Srbije, koji ja i Milan vodimo? To on ima za cilj, baš upravo to što ste vi rekli, da napravi jednu veliku organizaciju poljoprivrednika, da niko ne može da nam uzima ono što smo teškom mukom stekli. Mi ne tražimo nešto nenormalno, mi ne tražimo nešto što nije objektivno, mi tražimo samo da pristojno živimo.
Znači, ništa mi ne tražimo, nešto što nije realno. Zašto ta jabuka naša da ne bude 50 dinara, vi da je platite 60, recimo? Da li je dosta 10 dinara onom trgovcu koji je samo distribuirao, zapravo on nije ni distribuirao, on je samo izbacio u raf. Znači, mi smo mu distribuirali. Mi te jabuke, taj paradajz, bilo šta od voća, mi sve to dovozimo tim trgovcima na noge. Oni jedino što plate porez toj državi na tu i imaju trgovačku maržu. Pa zar nije to dosta 10 dinara ili 20%? Pa to je svud u svijetu normalno. To je maksimalno. A kod nas hoće 1000%, znači ne 100, ne 200, nego 1000, pa to nije normalno. Znači, kad bi se ta napravila neka veza između proizvođača i krajnjeg kupca, to bi onda i bilo plus svima. Vi biste kupovali mnogo jeftiniju i zdraviju hranu, a mi bi prodavali dosta skuplje i mogli bi da opstanemo i mi i vi, a ne ovako. Znači, ovako je čist jedan grabež, jedna otimačina, ljudi se apstraktno bogate na muci poljoprivrednika i krajnjeg potrošača, odnosno običnog građanina. Da, ali može li se napravi kod neka seoska zadruga, to vas pitam. Bez da, ajde, znate koji su problemi, napravite i da, evo, ja imam sajt, na primjer. Neko drugi ima, pa hoće da kupi sve vi preko mene. Dajem primjer. Vidite ovako, može da se napravi zadruga, rađeno je to više puta, ali ta zadruga može samo da funkcioniše u jednom. Mora da vođa, kako ja da kažem, ne predsjednik zadruge, ne direktor, nego vođa, pošto je kod nas, sad se delimo na vođe koje su ljubitelji vlasti, pristalice i oni koji nisu, taj direktor zadruge ili vođa te zadruge mora da bude ljubitelj sadašnje vlasti, da bi ta zadruga opstala. Onda se stvaraju interesne grupe, interesni pojedinci i opet se zanemaruju obični poljoprivrednici i seljaci i oni više nemaju interes da budu u toj zadruzi. A kada je takva situacija, Milane, pa šta će se, će seljak da čuti sve dok mu uzmu ili... Pa bojim se da je predpucanje. Kombinacija je već. Znači, ljudi su trenutno sluđeni tim nekim, da ih nazovem ovakvim, tim nekakvim predstavnicima poljoprivrednika koji definitivno vidjet ćemo u kom smeru idu, ali ne ide to u najboljem smeru u kojem mi mislimo. Ljudi su svesni na selu situacije, još uvek kuva, došlo je do tačke ključanja, samo se čeka, bukvalno svakog trenutka to može da eskalira. Mi smo svesni toga, svesni smo do kakvih posledica to može da dovede, jer sit gladnom ne veruje, a kad kažem gladni smo i mi na selu, iako proizvodimo hranu. Ako ste vi gladni, što će s nama biti? Ćemo imati uopšte šta onda da jedemo? Bićemo, evo, nastavijac. Evo vidite ovaj plastičan paradajz koji je ovde ispred nas. On je verovatno iz nekog marketa ili sa pijace, ali sve jedno nije domaće proizvodnje. Što ja kažem, plastičan paradajz bez ukusa. Nama su puni rafovi, pune su pijace. Ali većina ljudi jede očima, ne jede ustima. Jel, mali je procenat ljudi koji može da priušti ovaj paradajz od 350 dinara po kilogramu. Ma mali broj ljudi. Možda u nekim delovima Beograda gde su malo veće plate, ali kad krenemo prema jugu, ljudi samo mogu da maštaju o tom paradajzu trenutno u ovom periodu. Ne samo o paradajzu, pričamo uopšte o nekoj hrani, uvoznoj hrani. A mi već recimo imamo sada, mi sada imamo možda 70% uvoznih artikala u odnosu na 30% naših. Evo, juče sam dobio informaciju da nam stiže 5 šlepera krompira iz Francuske. E da, to, ko to uvozi pored Ivaničkog, na primjer krompira? Tako je. Ja francuski, baš sam francuski kupio. Jer nisam imao drugi krompir, poludeo sam, jurio sam po prodavnici sve. Ali ko je? Ima taj čovjek ime i prezime? Kako nema ime i prezime? Ko je? Pazite, svi hladnjačari, otkupljivači voća, trgovci sa voćem i povrćem su uvoznici. Njima je to dozvolila država. Znači, čovjek, ja, kao običan poljoprivrednik, seljak, to sam skoro rekao, da bih mogao da izvozim svoju
robu, trebao bi da imam hladnjaču od minimalno 300 tona. Veoma je mali broj proizvođača koji mogu sebi da priušte tako veliki objekat i tako skup objekat da bi mogli da izvoze svoju hranu. Prvo, nemaju dovoljnu količinu, drugo, ne da im se da se naprave zadruge, što smo malo pre pričali, a treće, treba da bude i opet, da kažem, da budu nekoj u vladajućoj partiji, da bi tamo mogao da se učipi, da bi mogao da napravi opšte da počne izvoz. Znači, njihovi ljudi su već na tim pozicijama, oni kako izvoze našu hranu, zapravo oni i ne izvoze, oni više uvoze u našu zemlju. Mi sve i mi svu hranu jedemo uvozno. Da se jedan skuva naš pasulj, srpski pasulj, što ja imam običaj da kažem, neko naše nacionalno jelo, pasulj iz Kirgistana, beli luk iz Kine, butkica je iz Brazila ili iz Argentine, aleva paprika je iz Albanije i šta ostaje? Nama samo ostaju možda naše kašike, ali njih više ne proizvodimo i to je ugašeno. I to, počet ćemo prstima kao nekad. Iako smo pričali ono da je Srbija nekada... Da, za vreme cara Dušana smo jeli viljuškama, kad se na, zlatnim viljuškama kad se na engleskom dvoru jelo prstima. Sad je došlo kontra vreme, sad ćemo mi da se vratimo da jedemo prstima. Da, ali mene opet zanima vezano, ali zar je toliko stanje u selu da ne mogu, na primjer, 10 porodice da se skupi da napravi jedan zamrzivač? Jako teško. Jednu pohladnjuču ja zamrzivač. Jako teško. Jer politika je ušla u sve pore. Ne samo politika, ti moćnici kojima je preko politike su sebi omogućili, da kažem, mnogo što je nepojmljivo za nas, obične smrtnike, tako da kažem. I onda svude, do najsitnije pore, do sela, do zaseoka, sve je vezano za politiku. Ukoliko si podoban, ukoliko si njihov poklonik, onda nešto možeš od te pogača tog kolača da budeš neka nit u toj priči. Međutim, većinom ti ljudi, njihovi podanici, uopšte nisu sposobni da bilo šta rade i proizvedu, nego su bukvalno na te parazite koje imamo i oni sitni paraziti, koji samo crpe resurse, ogromna sredstva iz države, iz budžeta, koriste, a u stvari koriste sve moguće IPARD-e, da ne nabrajam šta, kakve sve povoljnosti imaju, a ništa bukvalno ne proizvode. Znači, prava pomoć ne dolazi do pravih proizvođača. Prava pomoć od države programima raznim ne dolazi do pravih ljudi. Sve je fingirano, sve je montirano, sve je politizovano. Naša država više i vlast u državi ne funkcioniše kako bih trebalo da funkcioniše. Funkcioniše po sistemu kartela, po sistemu sekte, po sistemu ne znam kako da nazovem. Znači, a ti ljudi koji, mali je broj iskrenih domaćina i pravih domaćina koji podržava ovu vlast i koji podržava ovaj sistem i ovo što nam se trenutno dešava. I ti ljudi najviše i ćute, ali kad budu progovorili, tu je kraj. Sad kad smo kod bunta, evo imamo bunt u celoj Evropi, sve ostalo, pratite šta se dešava. Pratimo, u toku smo, čak i Aca sa pojedincima i na vezi telefonskoj, nešto će vam bliže o tome reći, a nama je izgleda ovde sve super i sve dobro. Ovde nas stišavaju, uspešno manipulišu sa nama. Jer ako ste primetili, sada je vlada, juče ili danas, ispravi me ako grešim, kada je imala neke pregovore, to je pompezno najavljeno, vezano za PIO, da su spremni da otpišu pola kamate, pola će da platimo. Jasni ti taj problem što imaju seljaci? Ogroman je problem. Recimo, na selu je od 86. godine uvedeno obavezno penzijno i socijalno. Na selu. Šta to znači konkretno? To znači konkretno svako ko se nije školovao, a mahom su to na selu, deca, ko je bio stasao i bio punoletan, automatski je ubačen i opterećen penzionom i socijalnom osiguranjem. Koliko mesečno mora da odvaja? Sada je to trenutno negde 60.000 za penziono i oko 40 i nešto za socijalno. Na godišnjem nivou, izvinjavam se. Znači 100.000 dinara godišnji morate da odvojite. Tako je, minimalno.
od 18. godine. To su radili šefovi mesnih kancelarija. Bez ičijeg pristanka, punoletanje, nije zapošljen nigde, ne školuje se, odnosi na opteriće. Bukvalno, izvinite, kao u tursko vreme, kulak. Znači, glava na glavu, dokad, što se kaže. Apsolutno. I onda niko o tome ništa nije ni znao, samo su stizale na naplatu. To su pokrivali... Kako niste znali? Pa kako si... Niko nije znao, jer ti niko to dobrovoljno nije uradio. Oni nemaju bez ičije saglasnosti su to radili šefovi mesnih kancelarija. To vam tvrdim odgovorno. Šta je se onda desilo? To su plaćali naši roditelji za nas od svoje plate. Jer nisu živeli su na selu, bavili se poljoprivredom i radili u državnim firmama. Koje više ne postoje, naravno. I sada primaju, da ne kažem kakve penzije, od 20, 22.000, što je ispod svakog nivoa. Ne znam kako. Na kraju šta se dešava? Na kraju šta se dešava? Da pojedine moje kolege imaju dugovanja i više milionska za penzijonu i socijalnu. Da pritom ni dana nisu imali zdravstvenu knjižicu, koja nikad nisu je imali fizički, a da ne pričamo o overi, ne, ranije je bilo overi. Nikad se nisu lečili. Naravno. Pa i... Sad neko hoće da vam tako uzmi zemlju, jer se duguje, samo zato što ste disali vazduh. Apsolutno, ovo je jedan od puta da nam uzmu zemlju. Kako ćemo sad više milionske dugove mi da platimo? Kad vam kažem da prošle godine smo poslovali sa minusom i pokrivali te minuse iz sopstvenih sredstava. Neko iz slamarice, što bi se reklo na selu, a neko je morao da bio je prinuđen da radi. Da bi zaradio, da zakrpi rupe, da bi sebi, jer jednostavno prošla godina baviti se poljoprivredom, to je privilegija bogatih. Ukoliko nemaš keša i nemaš neke rezerve, ti ne možeš da se baviš tim. Jer proizvodiš minus. Da se vratim na taj PIO. Sada oni daju predlog da otpišu pola kamate. Kamate? Da, pola kamate da otpišu. A zašto to tako kažu? Pa idu korak po korak. Da otpišu pola kamate i onda će se negde namire na ceo iznos, otpisat ćemo vam celu kamatu, kao nešto će da nam učine, da nam poklone. Oni treba nama da otpišu potpuno, ceo dug, jer retroaktivno da naplatiš socijalno osiguranje, koje nisi koristio, ja ne razumem. Kako meni u 46 godina da naplatiš socijalno osiguranje od 18. godine, a ja ni dana nisam imao overene knjižice? Ja ne razumem po kom zakonu. Kom osnovu to žele da uradi. A plaćali ste privatno zdravstvo kad vam je trebalo? Privatno se lečim, naravno. Privatno se lečim. I dan danas. I naravno nastavit ću da se lečim privatno. Jer u državnim ustanovama, kad se pojaviš bez knjižice, to da vam ne pričam. A mi se i dalje lečimo sa 100 evra. Znate kako to ide? Kako? Pa lepo. Znači, ako odeš... To je zdravstvena knjižica. Ako odete kod lekara kao seljak, onda ste dužni da date tom lekaru 100 evra. Što da mu date 100 evra? Pa i naš predsjednik, čini mi se, rekao da može da se čašćavaju ljudi do 500 evra, da to ne podleže krivičnom zakonu. To, Hipokratova zakletva i to nema ništa, mislim od toga. Znači, mi si dalje lečimo sa 100 evra, lečimo se sa kesom slatkiša i tako, znači, odmah da se razumijemo, tako ide. Znate vi kako funkcioniše naša država? Jedan seljak treba da naplati, recimo, mleko. On upali auto, da odu u najbliži grad, pošto na selima nema banke, naravno. Onda ode tamo u banku, čeka jedno 5 sati u redu, čeka na red, on parkira auto ispred, tamo mu iz parking servisa ga slikaju, zakače mu jednu kaznu, onda mu za 500 dinara, ako slučajno oduva vetar tu kaznu, onda mu za ti 500 dinara sudski izvršitelj pošalje 17.000 dinara i on je to mleko potrošio što je naplatio. Evo, otprilike mi tako funkcionišemo kao država. Znači, mi funkcionišemo kao šibicari. Mi uopšte nemamo ni D od državnosti. Evo, da sutra je dan državnosti, mi od te državnosti nije nam ostalo ni D. Znači, ni za vreme Miloša Obrenovića nije moglo ljudima da se uzima zemlja i kuća i par volova. Koliko sam ja obavešten i koliko sam školovan u nekom tom domenu.
A sada izvršitelji su se razleteli da pokupe seljacima malo zemlje što je ostalo, da im pokupe kuće, mašine, traktore i ostalo za neke smiješne dugove, za neke dugove koji su nominalni, ali su izašli sa kamatama, sa nekim taksama i ostalo do nekih basnoslovnih cifara. E, to je cilj da se to pokupi seljacima. Kad se ta zemlja pokupi, pokrade kako već hoćete, onda će lepo da izađe zakon da to može da se proda strancima, pa će onda stranci da dolaze našu zemlju, da oni raspolažu, a mi da budemo jeftina radna snaga njihova. Kao recimo što je prodat PKB, primjer radi, ja sam sad naveo, pošto je najveće poljoprivredno dobro, tu nisu Arapi došli da hrane Beograđane i ljude iz Beograda, oni su došli da hrane svoje ljude. Oni sve su živo iscrpeli iz njega i na kraju će da bude ta zemlja prodata za puteve, za firme, za šta već znam zašta, dok oni ne budu osposobili putem te naše, znači poljoprivrede koja je tu bila razvijena, oni će da izvoze stajnjak, lucerku, ovo ono, i onda će od pustinje da prave obradivo tle, a ovdje će kod nas da ostave pustinju. E, tako će da se desi nama, nažalost. Svedoci smo, oni nam nude sva ona rješenja koja su nam dodatni kamen oko vrata. Država nam nudi jeftine kredite. Kako su ti jeftini kredite, možete ih objasniti? Pa oni smatraju da je to jeftino, navodno sa 1% kamate. Ja nikad do sada nisam uzimao kredit, tako da nemam određeno iskustvo, ali poznajem dosta ljude koji su u kreditima i koji čupaju kosu s glave. Jednostavno, mi, poljoprivredni proizvođači, nemamo stalna primanja. Nama je 2 ili 3 puta u sezoni, u toku godine, naplaćujemo robu prerađenu. Ne možete, zato što mi u gradu nemamo predstave, kako vi naplatu dobijete? Kad predete, kako ide taj ceo proces od predaje robe pa do naplate? Možete da objasnite? Pa kako ide? Kada treba da predaš robu pre nego što stiže, evo recimo prva je u sezoni žetva ječma i pšenice. Kad je to? Pa jun, jul mesec. Dobro. U oktobru je poseješ i do jula meseca čekaš da nešto naplatiš. A dotle je neguješ, ulažeš, prskaš, djubriš. To je 9 mjeseci. 9 mjeseci, eto. Toliko traje naš rad da bi nešto naplatili. Konkretno za pšenicu. Kada dođe vreme žetve, onda počinje da se spinuje u javnosti kako su puni silosi, kako je sve zauzeto, kako je loša cena, kako je loš kvalitet, kako nema hlebnost, nema ovo, nema ono. Mi završavamo žetvu pšenice i još uvek ne znamo fiksnu cenu. Prinuđeni smo da je predajemo, jer ja ne radim hektar i 2 pšenice, radim 30 do 40. I ja sam prinuđen da predam svom kooperantu. Zašto se prinuđen? Pa ne mogu da je skladištim, nemam gde da skladištim toliko pšenice. Ne krivim ja kooperanta, ni on ne zna cenu, jer i on radi za nekog drugog. A monopol drže 5 čoveka, dajem primjer, u Srbiji, koji su dogovorili cenu. Znači njihova imena. Svi govore ti, izvinite, a tako sa predstavnicima i drugih seljaka, neko. Ali možete da izađete u javnost kako je ime i prezime, da bi ja znao kome da zakucam na vrat. Pa evo, to vam je, slušajte, to vam je prosto. Pa samo znači, odete i pitate, sve to vodi država. A evo, ja pitam, ali nikom neće da mi kaže. Pa ne može niko da vam kaže, jer je sve to državni aparat. Država stoji iza ovoga. Iza ovoga stoji Ministarstvo poljoprivrede i njihovi ljudi. A ko su vam, Marijan Rističević? Između ostalog. Pa između. Između ostalog, on je jedan u nizu. Simo, imali smo problem suncokreta. Tu su uljare 5, koliko ih imamo, otkupila je jedna, znači ima 3 ili 4 vlasnika za sve uljare u Srbiji, oni drže monopol. A na koji način drže monopol? Kada dođe izborna kampanja, onda finansiraju i pomognu, da kažem, vladajuću garnituru za izbore. Da kupuju glasove, da manipulišu ljudima, da sprovode svoju kampanju, pa odakle im toliko novca, zamislite. A kad treba da im se vrati novac, e onda ide preko naše grbače. Onda smo prepušteni njima da oni režu cenu i određuju nam kako oni hoće. Jer navešću vam konkretan primjer. Paradoks je, ako je jedne godine cena suncokreta bila 35 dinara, i ako je litar ulja bio 129 dinara, a naredne godine 180 dinara litar ulja, a suncokret da bude ispod te cene, znači da nešto nije u redu. A mi smo pripušteni uljaram. Mi nemamo gde. Nus proizvod
suncokretova sačma koja se koristi u stočnoj proizvodnji je skuplja od suncokreta. I mekin je isto od žita. Jel verujete vi u to? Kako je moguće? Pa mekin je nus proizvod, stočna hrana, je skuplja od kilograma pšenice. Tako je, mekinje su 23 dinara, a pšenica je 19. Tako da su stočari u ozbiljnom problemu. U ozbiljnom problemu. Pa to ni Turci nisu radili. Pa nisu. Pa. Pazite, mi smo trenutno u goroj situaciji nego što smo bili po Turcima. Evo, ja to slobodno mogu reći. Mi prvenstveno ne znamo šta jedemo. Mi ne znamo šta naša deca jedu. Taj kvalitet hrane je totalno neispitan, te uvozne hrane. Evo, sad čuo sam da i Jugoinspekt gase. Ako sam ja to... Da, jest, isto. Tako, Jugoinspekt gase, znači to je jednu organizaciju koja je jedino vredila nešto koja je mogla da ispita tu hranu. Znači, sad smo prepušteni sami sebi. To ako evo, privatizuju, tu nam je kraj. Tako je, evo sad. Pazite sad sljedeće. Mi recimo uvozimo hranu koja je škart u Evropi. Mi to jedemo. Jedem ja, jedem moje dete, jede vaše dete, jedete vi. I šta imamo problem? Trenutno nemamo nikakav, mi smo siti. Ali, kroz par godina uvek neko od nas ima problem. Mi imamo najveći procenat obolelih od karcinoma u zadnjih 10 godina u Evropi. Da li je to normalno? Ja nemam puno godina, imam 38 godina, ali ja znam kad sam bio dete, bili su retki sporadični primjeri da se neko razboli od karcinoma. Sada ne postoji niko od nas ko ne poznaje nekoga ili nema više nekog njih u porodici koji je onkološki bolesnik. Nažalost je to. Zbog čega je to tako? Pa to nije zbog masnih kolača, to je zbog hrane. Zato što jedemo nekontrolisanu hranu, naročito ljudi u gradovima. Jer hrana koja se na selu proizvede, ona najmanje dođe do ljudi u gradu. Naša hrana mahom ode u neku preradu, zato što je jeftina. Ona se prerađuje, ova jabuka se prerađuje u sok, ovaj paradajz u kečap i tako u krug. Ta hrana koja treba da bude stožer, nosioc ishrane ljudi u gradovima, ona ude u neke prerade gde im se dodaju tamo raznorazni emulgatori, konzervansi i ostalo, i ta zdrava postaje nezdrava. Tako. A mi jedemo tu svežu uvoznu koja nije zdrava, koja je neispitana. Pa čekajte, pa mi uvozimo iz Albanije jabuku. Pa šta mislite vi, šta rade tamo Albanci? Mislite da su oni nama prijatelji dole, da oni daju nama samo zdravu hranu sa zelenom jabukom, sa etiketom za nevu? Ljudi, nemoj da se lažemo. To tamo kad ide za Srbiju, to se radi svim i svačim. Znači da se ne lažemo. Taj krompir, taj pasulj, taj jabuka, taj krastavac, salata, rotkvica, već nije bitno, to meso. Mi kad izgubimo taj Jugoinspekt, mi smo sve izgubili. Znači, mi smo sve izgubili, mi više nećemo da znamo ni šta jedemo, ni šta pijemo, ni od čega ćemo da se razboljevamo. Postali smo smetlište Evrope. Čistači. I jako smo ljuti i nezadovoljni na samo rukovodstvo države. Jer mi na selu razumemo i tradiciju, razumemo krv, razumemo koleno, razumemo sve. Ali ne možemo da šta reći o vlasti koja se diči time što uvozi za veštačku oplodnju naših žena seme iz Španije. Da, Španije. Jel su to tamo donatori, možda doktori? Nešto pametniji od nas? Ne, imaju zdravo ono bikovsko. Ili su to tamo uličari, alkoholičari ili već ono? To nismo mogli da budu naši. Mi menjamo genetski kod Srba. Mi smo u ozbiljnom problemu. Mi to ne smemo da dozvolimo. Mi smo u daleko ozbiljnijem problemu. Nažalost, mi moramo kao seljaci i poljoprivrednici da vodimo i visoku politiku i da se bavimo, jer jednostavno ukazujemo na probleme, ukazujemo na nešto što vreba, što će... Mi jednostavno hoćemo da stavimo nešto svojoj deci zdravo. Hoće da stavimo državu, hoće da stavimo zemlju, hoće da stavimo fabrike, hoćemo da im stvorimo nešto, hoćemo da proširimo nešto, da dokupimo, da dodamo, tako smo vaspitani i odrasli u takvim porodicima. Moji su roditelji 83. godine pravili kuću. Ja to sad mogu samo da maštam o tome. Šta da pravim? Sa 100 hektara zemlje. A nekad, sećam se, sa 20 hektara zemlje pod komunistima, 10 hektara. I sa, od 5 do 10 hektara prosečno je, eto, gazdinstvo u Šumadi. A bili su gazde nekad sa 10 hektara zemlje. Kad gledamo našu zemlju, gledano od severa ka jugu,
Što kaže naš narod, što južnije, to tužnije. Sve teže ljudi žive. Sve se više ljudi muče. Naša sela, gledano, od juga sad ka severu se prazne. To će neko da popuni. A ko će to da popuni? Neće sigurno da se da dođu ljudi iz gradova da popune ta sela. Nego to će da bude naseljeno ili migrantima, ili će opet da nam uzmu deo teritorije kao što nam sada uzimaju. Jer mi jednostavno gubimo stanovništvo. Kod nas vlada bela kuga. Mi moramo da radimo na afirmaciji mladih da ostaju na tim selima, da se žene, da se udaju, da se razmnožavaju. Znači da budem ovako prosti, ja moram to prostim rečima da kažem, mora mladi ljudi da se afirmišu, da ostanu tu, da ta sela ostanu živa. Ne samo, nije to samo stvar sela, to je stvar države. Da, ali to mora da bude isplativo da bi njih to zadržalo. Znači moramo nešto da uradimo da bi ti mladi ostali tu. Jer mi ako ne budemo te mlade pogurali, starci ne rade poljoprivredu, starci ne rade na natalitetu, to mladi ljudi rade. Ne možemo ni svi da živimo ni u Beogradu, ni u Novom Sadu, ni u Nišu. Mora neko da živi na selu, mora neko i da proizvodi tu hranu za te ljude, mora neko i da naseljava tu teritoriju. Šta ćemo mi da budemo? Rudna nalazišta? Pa čekajte, došao gore u zapadnu Srbiju, u Jadar i ovamo skroz do Gornje Milanovca dolazi Rio Tinto, počinju rudarenje. Pa koliko bi ljudi ti mogli da proizvedu hrane, da se ta hrana izveze? Pa kažu pola Afrike gladno, pa daj da nahranimo te ljudi, daj da prodamo mi tu hranu, nek zaradimo i manje, ali da živimo zdravo. A zaradili bi više. Mi nećemo ljudi da budemo rudari, ne hoćemo da proizvodimo, da budemo građani, da budemo seljaci, poljoprivrednici, kako god hoćete, nazovite to. Znači, jednostavno da živimo u nekoj zdravoj sredini. To poenta priče jeste. Znači, nije poenta priče da dođu u jednu malu, lepu Srbiju i sada da povade svi tih minerala što ima u zemljištu. Pa koliko smo mi veliki? Koliko je velika Nemačka, koliko je velika gore Švedska, pa koliko je velika Kanada, Australija, Rusija, koliko tamo ima litijuma. Naš srpski seljak nema dovoljno novca da popravi IMT 539 traktor koji je star 30-40 godina. A nama plasiraju priču da hoćemo da se vozimo na baterije, da imamo električne automobile, električne traktore, mašine. Čekajte me ljudi, mora prvo da vidimo gde smo. Cela Evropa gori što se tiče poljoprivrede, gde su njihovi poljoprivrednici mnogo, mnogo bogatiji od nas, mnogo lepše žive, mnogo bolje mašine i kvalitetnije imaju. A mi se ne bunimo, mi ćutimo. Šta vam kažu, kažete da ste u kontaktu sa njima, pa šta vam kažu, možete neko iskustvo? Evo sad sam baš bio u kontaktu sa gospodinom iz Poljske, on se bavi voćarenjem kao ja. On kaže, oni imaju problem sa briselskim sporazumom jer sve iz Ukrajine dolazi kod njih po bagatelnim cenama i ne mogu svoje proizvode da prodaju. To se upravo nama sada dešava. Mi imamo taj problem, a to svi ćute o tom problemu. Mi uvozimo žito, a naši silosi su puni žita. Ja nisam ratar. Ali jedemo žito, a puni žita. Tako je, mi smo puni žita. Nama stiže sezona žita, mi ništa nismo prodali naše, a sve jedemo tuđe. Mi jedemo trenutno hleb od ukrajinskog brašna. Tamo gde se bombarduje, gde se bacaju bombe, gde smo preživjeli 99. godine, gde se bacaju uranijum, plutonijum i već šta, mi jedemo takav hleb. Mi uvozimo pečen hleb. To mene boli. Znači, zašto mi ne koristimo nešto naše što imamo? Prvo, dok imaš svoje, koristi svoje. Kad nemaš u vezi, niko ti ne brani. Kad imaš viška, izvezi. Nije to ništa sporno. Šta su Česi uradili? Česi su napravili jedan odličan model. Oni su zaštitili svoje proizvođače. U njihovom marketu, na njihovoj pijaci, mora da ima 80% bruto domaćeg proizvoda. Bilo svežeg, bilo u prerađevini. I ti kad imaš 80% svog bruto domaćeg proizvoda, ti onda možeš normalno da funkcionišeš. Znači, uvoziš samo ono što ti je potrebno i izvoziš samo one male viškove. Imaš za svoje građanstvo. Mi smo nekontrolisani. Kod nas se ne zna više šta ko radi. Mi jednostavno moramo da budemo izregionalizovani, da se zna u kom delu šta najbolje uspeva i da se to subvencioniše. Znači, ne mogu ja u Šumadiji, kod mene konkretno u selu gde sam brdski kraj, da proizvodim pšenicu kao što radi onaj u Bačkoj. Znači, da se ne lažemo, ja mogu da proizvodim šljivu,
ja mogu da sušim šljivu. Mi smo bili veliki izvoznici suvih šljiva za vrijeme Miloša Obrenovića, pa nadalje sad smo doživjeli da iz Kirgistana uvozimo suvu šljivu, ne možemo svoju da prodamo. Uvozimo suvu šljivu iz Urugvaja, uvozimo suvu šljivu iz Čilea, iz Argentine. Znači, mi sve uvozimo, a svoje ne prodajemo. Loša agrarna politika vođena zadnjih 40 godina, zapravo loše vođena od 45. ali da kažemo zadnjih 30-40 godina i sada došlo do kulminacije. Ako se odmah nešto ne preduzme, ostaćemo nacionalna manjina u sopstvenoj zemlji i ostaće nam sela pusta. Slažem se, Aleksandre, da mi u stvari od 1918. kad više nismo Srbi nego Jugosloveni smo mnogo šta izgubili. Ali ja ipak kao dete se sećam, bez obzira, iako sam desničar, ipak po tim komunistima su gazde bile ljudi, i to do 10, ja se sećam, ljudi su imali u Banatu 10 hektara domaćini. I bili domaćini, Mustang, kola, imao, niko u Beograd nije imao, čovjek je imao u banatskom selu Kusić. Ali imao po desetak bikova. Nekad su, veći su gazde bili naši sa 10 hektara nego mi sada sa 100. A znam, zato i kažem nažalost, mi se trenutno nalazimo, sami poljoprivredni proizvođači, kad mi kažem sami poljoprivredni proizvođači, mislim na sve, i na stočare, i na voćare, i na mlekare, sve što je vezano za poljoprivredu. Mi se nalazimo trenutno u živom blatu. Sve što bi hteli nešto više, da proširimo kapacitete, da bolje odradimo, da više radimo, mi sve više tonemo. I ulazimo u dužničko ropstvo. Narod treba da se oslobodi straha. Treba da se očisti žito od kukolja. Treba da se vide, da se umrežavamo, ko je iskren, ko hoće, ko može, ko sme. Jer politika je toliko upropastila sveopštu sliku našeg naroda i iskvarila ljude, jer dovedeni smo do ruba egzistencije, da svako za šaku dukata bi prodao svoje dete. Ne svako, ali ogromna većina. I tu su poremećeni ti vrednosti, da je sama situacija nas dovela do toga da više nemamo poverenja ni u koga. Razdori su ogromni, vršljaju nam raznorazne, što naše domaće, što strane službe. Ubacuju ljude, bukvalno ti funkcioneri mesne zajednice, da krenemo ono najnižeg staleža, od mesne zajednice, predsjednika mesne zajednice, pa da idemo do opštine, do nečeg većeg organa. Svi su strogo kontrolisani, instruisani, slobode više ne postoje ni u čemu, svako ko malo strči odmah se pretiska, gazi, preti, ucenjuje, kupuje. Oni bukvalno, pamtim priče starih ljudi, kao dete sam slušao, pričali su sistem pod komunizmom i komunista. Sada je, bojim se, slušajući te priče i sada upoređivajući ovo vreme, mi smo u gori situaciji. Ja mislim u gori. Yes. Ajde, vi ste išli u proteste. Vi ste, Milane, najviše došli, pa su vas, to žandarmerija vas je zaustavila. Pa, došlo je do kraja. E sad, kad smo se upoznali, bila je konferencija za štampu zajedno sa Ljuba Vera Nadu, koju Nemanja Šarović vodi, i sa Narodnim slobodarskim pokretom koji vodi gospodin Miroslav Parović. Tako je. E sad, mene to jako zanima. Ja sam se prvo obradovao jer sam vas vidio u društvu političara. Da li to znači da su se seljaci najzad opometili da shvaćaju da bez politike, udruženje politike i ovo nema, da mogu, jel može, nema rešenja, ili je to samo eksces, pa ćete opet sami da krećete i sami u pregovore sa vladom? Ne, vidite ovako, mi kao pokret poljoprivrednika smo jedina organizacija poljoprivredna koja se trenutno bavi politikom. Ne računajući gospodina Rističevića i gospodina Bulatovića, oni su već u... Gospodin Rističević vodi seljačku stranku, on je već uz vlast, i gospodin Bulatović je također uz vlast. Znači, mi smo jedina ta opcija opoziciona seljačka koja se bavi politikom. Uz gospodina Parovića i gospodina Šarovića mi smo napravili jednu inicijativu za spas srpskog sela. Pošto smo mi neiskusni političari, tako da slobodno da kažem, oni imaju već neko iskustvo, a ponudili su svoju pomoć, mi smo to prihvatili. I prihvatit ćemo svačiju pomoć, pomoć ko zaista ima dobre namere da pomogne ovom cilju da se sačuva i spasi srpsko selo. Samim tim,
ako ne budemo politički delovali, mi smo završili našu priču što se tiče sela. Mi strukovno možemo sve da proizvedemo. Mi imamo jako veliku svijest kod naših profesora poljoprivredne struke, veterinarske struke, kod naših seljaka. Seljaci više nisu neobrazovani, što sam malo pre rekao. Ajmo, vi ste pričali sa poljacima, na kom jeziku? Pa na engleskom jeziku. A dobro, da samo objasnimo. Dobro, pa naravno. Ja engleski koristim koliko mogu, a ruski pričam perfektno. Ne, a čisto da razbijemo predrasude, ja sam namerno za to i rekao. Tako je, tako je. Znači, dva jezika strana koristite kao svoj. Tako je, naravno. Pazite. Ja sam s tim ljudima pričao. Oni imaju mnogo drugačije probleme od nas. Ja kad bi njima iznao šta mi, kakve mi sve probleme imamo, oni bi ljudi batalili da se bave poljoprivredom, mislim, to je tabu. Mi imamo takve probleme da jednostavno ne možemo da opstanemo. Mi se grčevito borimo za opstanak. Oni se bore za bolje pozicioniranje, a mi se borimo za opstanak. Za golu egzistenciju, za goli život se bori srpski seljak. Vidite, još jednu stvar hoću da kažem. Da li znate da recimo u Srbiji ljudi, prosječna starost nosioca gazdinstva je 60 godina. Prosječan broj hektara je, ja mislim, 6 hektara, 5,5-6 hektara po gazdinstvu. Mašine s kojima ljudi rade su stare 30-40 godina. To su mašine mahom domaće proizvodnje. I to smo izgubili. Zatvorili smo i fabriku traktora, i fabriku kombajna, i fabriku mašina, malih mašina poljoprivrednih. Mi smo sve što je nekad valjalo uspeli da upropastimo i da zatvorimo. Mi smo prodali licence Indijcima i sad nam Indijci prodaju te iste traktore koji se proizvodili kod nas. Da, ništa. Nego mene zanima ovo oko političke borbe i sve ostao. Da se vratim na suštinu. Da. Ako ne budemo uspeli da promenimo agrarnu politiku, mi ćemo da ostanemo bez proizvodnje domaće hrane. A svi znamo šta znači hrana. Ako budemo izgubili proizvodnju domaće hrane, mi ćemo biti porobljena zemlja na neki način. Da, ali mene sad zanima i ovo oko protesta. Vidio sam najveća mana po meni, izvinite, kad su seoski protesti u pitanju, dođu, ja se šalim, to seljaci, o jedan pot posto došli diplomate velike, odmah pregovaraju kao neki diplomati sa drugom stranom koja im je uzročnik problema. Pa mi smo predstavljeni kao teroristi. A da, a oni najgore vama misli... Tu je i najveći problem. Pregovarati su problem, u stvari. Znači, tu da se nešto promeni, da li ćete jasno ko u Evropi da istupite tamo, izvinite, čak i govnima gađuju ove protivnike. Ne kažem da trebate da gađete daleko od toga, ali govorim... Ja mislim da treba da gađemo. Dobro, ako i treba, to je vaša odluka, da ne pomislite jače da... Nego mislim, druga strana je razlog zašto ste došli. Druga strana, šta zaslužuje, neću ni da pominjem. I kako nas doživljavaju i na koji način nas ponižavaju. Problem je što mi nismo odlučni. Problem je što nam stalno ubacuju ljude koji nas prodaju. Problem je što jednostavno sa neprijateljima, oni nas doživljavaju neprijateljima i nekih teroristima i kaže da idemo na nekakve pregovore. Mi nemamo razloga da pregovaramo sa njima. Mi treba da sednemo, da se dogovorimo, jer imamo i profesore, imamo stručne ljude, imamo ozbiljne ljude koje mogu da izvedu raznorazne studije izvodljivosti i nešto što je realno i što je održivo. Mi nemamo ni dugoročnu politiku, mi nemamo ni strategiju, mi nemamo ništa. Naša država funkcioniše od danas do sutra. Sa tim ljudima da dogovorimo i preciziramo nešto što je realno ostvarivo i održivo. Te zahteve da iznesemo i da krenemo u protest. Kada ispune naše zahteve i kada ti zahtevi prođu sve instance i budu zvanični, idemo svojim kućama da radimo svoj posao i da živimo od toga. A pregovarati sa njima, to je čist promašaj. Mi nismo političari. Mi nismo iskusni. E iz tog razloga smo uključili, pomenuli ste Parovića i Šarovića. Još mnoge. I još mnoge ljude želimo, ali samo iskrene. Iskrene. I pozivamo na jedinstvo, pozivamo da izgradimo zajedno poverenje. Ja se slažem, ako ja nekog izdam i slažem, normalno će izgubiti poverenje u mene.
Ali kad te neko više puta izda te naše interese i zajedničku priču, kakvo mišljenje da imaš o tim ljudima. Da li svesno ili nesvesno, ja više ne mogu da ulazim u to. Ali vrati, malo pre sam pomenuo, oko PIO fonda, sad svesno pričaju da će da nam smanje kamatu, da, pišu 50%, znači šta? Idu lokalne izbore. To je jasan signal da će da bude, dug će morati da platite na 60 rata, na 60 meseci, na 5 godine, i mi će da kažem, budemo srećni što su nam otpisali kamatu. Po 50.000. Da li smo mi svesni? Ajde, pošto idu sad i lokalne izbore, ja znam da političari hoće da pričaju samo kad su izbore. Tako je, seljaka se samo sete kad su izbore. Ajde, za kraj, koji su vaši planovi, da li ćete uskoro, kao i u evropski seljaci, na vazduh, što se kaže, ili ćete... Vidite ovako, hoću prije svega samo i nešto da dodam. Naše ministarstvo poljoprivrede, naša vlada, naš predsjednik ili kako već doživljavaju kao neprijatelje, kao teroriste. Mi preživljavamo jedan američki film. Znači, mi smo teroristi, a oni su tamo neka američka vlada koja ne pregovara s teroristima, a mi hoćemo da pregovaramo. E, tako se to otprilike igra kod nas. Mi imamo tu neka strukovna udruženja koja su dala sama sebi legitimitet za pregovore. Ko je njima to dao? Oni su verovatno deo vlasti, samo klupa za rezervne igrače. Oni su taj deo vlasti, ta klupa za rezervne igrače, i oni sve ovo stopiraju. Mi smo nastali, naša organizacija, taj pokret poljoprivrednika Srbije, da bi te seljake umrežio, da bi isto mogli da pružimo i onom u Pirotu, i onom u Subotici, i onom u Kladovu, i onom u Čačku. Znači, mi gledamo sve, da bude sve zastupljeno. Znači, od ratarstva, voćarstva, povrtarstva, pčelarstva, svi da budemo tu. Jer svi imamo neku muku. Mi imamo sve nerešeno. U svakoj grani poljoprivrede imamo nešto nerešeno. Pokušavamo, mi nemamo šta da pregovaramo. Mi možemo da damo naše zahteve i da ono što je realno, što je održivo, i da kažemo tamo, ljudi, jel možemo mi ovako da sednemo, da se dogovorimo, da pozovemo par profesora iz neke struke poljoprivredne o kojoj se govori. Znači, da kažemo, jel šta je realno za nas, šta je održivo, da se spoje struka i nauka da bi opstali. Nas se samo sete kad su izbori ili kad, ne daj Bože, dođe do rata, tad se sete seljaka. Ali ti seljaci više nestaju. Znači, moramo sami za sebe da se borimo. I ako se ovo ovako nastavi, mi nećemo samo morati da izađemo na ulice, mi ćemo morati da blokiramo Beograd. Jer to su naši problemi u Beogradu. Da se jednostavno nama omogući da možemo da živimo. Ništa mi ne tražimo nerealno. Ja nisam ovdje došao da mi neko da 1.000.000 evra, pa sad ja da idem na letovanje ili na zimovanje, kako već. Ja sam ovdje došao da mogu da preživim i da mogu da izvedem decu na put, kao i većina seljaka. Većina seljaka je prezaduženo. Čime mi da školujemo svoju decu? Na fakultetima. Evo, ja dajem svoj konkretni primjer. Moja ćerka završava četvrtu godinu srednje škole i treba da upiše i već vrši, ide na pripreme za fakultet oko softverskog menadžmenta i tako dalje u Novom Sadu. Kako ću ja njoj to da omogućim i sfinansiram kad vam kažem da sam u minusu? Da, dobro. Gde je onda mesto gde ćete zakucati kad dođete u Beogradu? Pa zna se zmija, seljak dobro zna gde se zmija udara, u glavu. A ovaj zmijarnik Vučićev, ove će zmice da se razbeže, a mi će da idemo, Boga mi, na glavu. Jer više nemamo s kim, pregovora više nema, razgovora nema. Oni prvo ne shvataju mentalitet seljaka. Mi kad se odlučujemo, teško se odlučujemo za nešto, ali kad se odlučimo, mi ne vidimo više ništa ispred sebe, vidimo samo cilj onaj zadati. Jer ako rešimo neku od loše njive da je obradimo, ako to traje satima duže nego normalna, mi smo uporni ispred oglavi, mi će to da isteramo. Još uvek poklopac igra na loncu, proključalo je.
ali došlo je do usijanja, mislim da je jako blizu ta tačka gdje će da ovo i apelujem na ljude da budu malo suzdržani i da se umrežavamo, da se organizujemo i da razgovaramo na tu temu, jer niko nema želju da dođe do neke nemile situacije što bi nekom odgovaralo da nas predstavi kao neke ne znam već kako, divljake. Ne, vi ste ti oni koji brane zakon ovdje. Ne samo zakon, državu. Mi smo, ljudi, mora da shvatimo, mi smo vlasnici države. Tamo piše, u katastru, tamo piše, vlasnik 1/1, Milošević, Milan Aleksandar, Glišić ili oko stan. Mi plaćamo porez na svoju zemlju, a vlasnici smo 1/1. Znači, dosta je bilo više pljačke i življavanja i ponižavanja. Svi smo u istom problemu. Neodrživo je uzrok vlast. Žao mi je, ali ovog trenutka je to Aleksandar Vučić. Uzrok svih naših problema. Slobodno tako mogu da kažem. Ja hoću još jednu stvar da iskoristim i da pozovem sva udruženja, sve političare koji imaju želju da pomognu srpskom selu, srpskoj državi, da nas podrže u ovoj borbi, da nam se priključe. Ne tražimo mi ni podršku, mi tražimo učešće. Da zajedno učešće... Da se udružujemo, da gradimo poverenje. Tako je. Da možemo da opstanemo, da preživimo. To je poenta. Hvala vam, Aleksandre. Hvala vam, Milane, što ste bili gost naše produkcije. Hvala vam put ovde. Ja imam stvarno veliku želju, ako vi imate isto interes, sad idu i lepši dani, da vam budem i na terenu s vama, da napravimo ne samo reportažu kako seljak živi i uvači. Možete biti naš gost. U Topoli, nego ja bih volio da mi napravimo, jer ja mislim da je iza druge stvari, a to je se u Gornjoj Nedeljici pokazalo kao dobro, ipak, u otvoru, da se trebaju praviti bilo kakve trebine, makar na otvorenom, i da se ovde, ja bih poveo neke ljude iz grada, znam da bi rado došli da vide, da i bi, mi smo za to uvijek. Da vi kao seljaci, da ljudi napravimo neku opštu narodnu tribinu, gde bismo razmenili iskustva, jer ja mislim, izvinite, u istini smo govni. Apsolutno. Izvinite što sam ovako banalno, ali ja mislim da smo... Tako je, mi smo... Moramo mi smo da se zbližimo, jer uspešno nas svađaju, uspešno nas dele, uspešno nas razdvajaju, uspešno i to se ne, ništa se slučajno ne dešava, nažalost. Imamo iste nepravde. Ovde vršljaju raznorazne službe, raznorazne... Isti su neprijatelji, sranjeno Kupotr i njihove dahi. Tako je. Samo hoćemo da budemo svoj na svome. Slažem se. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama su bila Aleksandar Glišić i Milan Milošević iz pokreta poljoprivrednika Srbije. Za narod, za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji i u Prizrenu. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.